U proceni govorne razvijenosti posmatra se više faktora, od kojih su najtipičniji uzrast deteta, rečnik, razvoj logike, govora, govorne intonacije, tempa, sluha, gestikulacije, mimike, motorike, govornih organa. Dete bi obično do 5. godine trebalo da usvoji pravilan izgovor. Kroz svoj rad kao pedijatar uočila sam da imamo mnogo više nego ranije poremećaja govora i poremećaja ponašanja dece u toku samoga razvoja. To što mi primetimo, a ujedno nam se i roditelji žale, da su primetili da deca ne izgovaraju dobro reči, da je sve to uglavnom da vode roditelje da pokažu šta hoće i da, ali ono što je bitno u toj celoj priči, uvek je važno da roditelj to sam primeti. A i mi u ambulantama kad pregledamo dete, mi to uočavamo. Jeste da je to kratak susret, ali mi to uočavamo. Ono što je važno, to je da se roditelj bavi detetom, to je uvek imam tako jednu reč, što znači on mora da razume tu reč da bi mogao jednom da je izgovori i da se ta reč stalno ponavlja. Sve što želite da naučite dete, to je kroz igru. Znači, igra je jedini način što njemu pažnju drži i on, ako ne ponovi tada kad vi to pričate i kažete, kroz neko vreme on će to ponoviti baš tamo gde treba. Jer morate znati da do 18 meseci, ako dete, kaže dete ne govori, to vam je, tako da kažem, granica kad vi morate da se obratite logopedu, pa i eventualno pedagogu, psihologu, da se vidi da li je to poremećaj govora zbog, eto, ne kažem da se roditelji nisu bavljali, da možda nisu usmerili taj svoj rad u odnosu na decu ili su bili zahtevni. Možda su te priče i čitanja bile za taj uzrast dece neprihvatljive ili neodgovarajuće. Ako vi znate da dete u drugoj godini treba da izgovori 200 do 250 reči, a vi kažete da on zna samo četiri, mama, tata, baba i to sve ono sricanje, znači da on iziskuje da vi morate da se obratite službi i onima kojima se to bavi. Uočili smo da je i tu problem, čak i kod dece koje su progovorila, znači koje ipak imaju neki fond reči, to su nam sada korišćenje tableta, televizora, korišćenje mobilnih telefona, igrice i ostalo. Koliko one mogu biti, to ćemo jednom prilikom da čujete od logopeda koji kaže da mogu da budu korisne, ali da vi njemu date i da se on igra i da on, kad ga vi zovete i pitate negde i ne okrene glavu prema vama, nego samo ovako odgovori, to vam je prvi znak da on jednostavno da je nezainteresovan. E tu počinju oni prvi da zaostaje u tom nekom rastu, odnosno ne u rastu, nego u razvoju, i to je jako, jako bitno. Znači da odredite šta treba da koristi, koliko treba da koristi, ali smo to uočili svi. Znači da je korišćenje svih ovih sredstava i gledanje puno televizora i svega ostaloga, ne pričamo o situacijama koje govorimo o nekom govornom području, da moraju se deca usmeriti i ono što da oni vas razumeju, taj, znači, govor razumevanja, igra i ponavljanja su jedan, znači vi da se bavite, a ne da mu date aparat, kako god hoćete da ga nazovete, da on na taj način uči. Svaki poremećaj bilo koje prirode, logopedi, kad bude dete i do 2 godine, on može da vas usmiri šta trebate da radite, znači da bi to povrili. Do 3. godine, ako ništa ne uradite, mnogo ste zakasnili. Znači, posle 3. godine dete treba da priča, da povezuje prosto, da ima proste rečenice, da se obraća, da razumete govor, da sve to, ako neko slovo ne izgovori, to ništa nije strašno, ali to je to. Posvećenošću, strpljenjem i strajnošću, ali i učenjem kroz igru, moguće je prevazići defekte u izgovoru vašeg deteta.